Deca, jako dobru pesmu izbacio, iskreno. Znači, mnogo jaka pesma, brate, respekt. Hoćemo li TikTok, ljudi, malo? Aj, molim vas, ispuštate me malo da izbacite TikTok, a? Malo TikTok, jel može? Al kratka pesma i loš mix master, brate. Loš mix master, čuj sad ovo. Čuj sad ovo. Loš mix master. Više se nije uspudim kad pijem desnom na stom. OKP mora bojan i boj. Svaki dan mi je ko borba za troj. Šta god da uzmem da radim, da pravim konja na poslu. Desnoma, 50-oma, 150-oma, cashola. Ovde ne može se bez toga, sve to sam. Nekako mi nije to to, brate. Čekaj samo da vidim. E, o, a čujte sad ovo. Čuj sad ovo, kako ovde bolje. Čuj sad ovo. Više se nije uspudim kad pijem desnom na stom. OKP mora... Bolje mu glas nekako. Ali opasna pesma, ovo je stvarno dobra pesma, jedan samo KFC. Ljudi, hoćemo li Omi TV ili TikTok? Aj brzo glasajte, znači ljudi, Omi TV ili TikTok? Aj brzo ljudi moji, znači TikTok, bar 15 min. Sve vidim što se čvariš, ko je to napisao? Znači ljudi, hvala puno na, ja ne mogu da verujem, brate, 3000 gledalaca, ništa ne radim. Pazi, ja skroz...